TV Most sa vama, a ja se Dedom Mrazom lično, verovali ili ne. I naravno, na svaku temu sa Sanjom o svemu, klinci i klinceze, evo vama lepe novogodišnje emisije. Zdravo, drugari! Ispričat ću vam kakve smo sve peripetije imali dok nismo sačekali Deda Mraza i poklone. Znate kako se sve to odigralo? Na Severnom polu. Severni pol je inače jedno strašno udaljeno mesto. I tamo noć prosto kao da ne postoji. Tamo je stalno neka čudna svetlost. To se zove polarna svetlost. Ali ja znam zašto se ta svetlost zove polarna. Zbog polarnih lisica. One kada idu, one svojim velikim, ogromnim, belim repovima prave 1000 prelepih, sjajnih kristala. I ti sjajni, prelepi kristali prave divnu svetlost na nebu. E, na tom divnom mestu živeo je ko? Pa Deda Mraz. Deda Mraz je živeo sa svojim pomoćnicima, vilinjacima. O
On je živeo skromno, porodično, mnogo je radio. Po ceo dan je čitao vaše pisma. A pisama je bilo, pa kakvi hiljadu, ma milion, milijardu. To su pisma iz celog sveta. Sva deca pišu. Sva sreća, Deda Mraz je znao sve jezike, pa je mogao to odmah da prevede, nije morao da angažuje prevodioca. Za to vreme, njegovi pomoćnici, vilenjaci, su pakovali paketiće. Trebalo je popakovati onoliko paketića, pa staviti one mašnice, pa to sve lepo uviti. Slučajno, znate, veliki je problem da se ne pogreši. Da ne pošalju slučajno nekome pogrešan paketić. Zamislite kako bi se dete razočaralo da ne dobije baš ono što je napisalo da želi Deda Mrazu. I ponekad bi Deda Mraz napravio pauzu, sedne Deda Mraz, popije onako čaj. Obično kad popije čaj, umaže brkove, onda on onako svoje brkove malo očisti. Vilenjaci se smeju, a Deda Mraz se onda, znate, ono njegovo grohotomno smeje, ono ho, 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 ho. I jedan dan su oni tako sedeli, čitali, pakovali, čitali, pakovali, kad čuje se šta. Pa ko li je sad? Mislim, na Severnom polu ipak treba doći. I ja... Otvori Deda Mraz vrat. Kad on... Snežna kraljica. Odmah da vam kažem, u poverenju. Snežna kraljica. To je jedna žena. Ona je stalno besna. Nezadovoljna, ništa je nije po volji, stalno je nešto ljuta. Nekoliko puta je Deda Mraz pokušao s njom da porazgovara, pa spremio njoj poklon za novu godinu. Pa kaže joj, koleginice, pa molim vas, pa nemojte da ste tako besni, dajte malo da se družimo. Ma kako? Ma ne. Ona je bila besna, besna, besna. I... kaže ona Deda Mrazu, onako, sva raščupana, iskolači oči. Dosta su tebe deca više volela od mene! Kaže Deda Mraz, sad je ženo, pa što vičeš, u čemu je problem? Dosta je bilo, sad ćeš ti da vidiš ko je snežna kraljica! I, znate što je uradilo? Ne možete da pretpostavite. Svojim ledenim srcem zaledila je sve poklone. Thank you.
Si bi očaj. Ma na ivici suz. Pa ne zna čovjek šta da radi. Pa šta, kako? Pa nova godina treba da se isporuče pokloni. Hej, pa to su zemlje i zemlje, kontinenti. Kako? Kako? A pokloni zaleđe. Ma nema, ne možeš ništa. Tako sedi Deda Mraz očajan. Kad? Jedan najmanji vilenjak. Dođe i kaže: Deda Mraze, imam ja nešto da ti kažem. Imam divnu ideju. Kaže Deda Mraz: dobro, dobro. Onako razočaran. Dobro, ajde, kaži, nema veze. Imam divnu ideju. Deca, treba samo da krenu da igraju. Kakva deca, šta da igraju, mislim, kože Deda Mraz onako malo zbunjen i on se, nije mu baš zbog cele te situacije bilo lako. Na celom svetu sva deca treba samo da krenu da igraju svim srcem i onda će iz njihovih malih nogu da se od tolike količine igranja stvore male varnice koje će da pređu dole na severni pol i da otope srce ledene kraljice i poklone. Kaže Deda Mraz: pa i nije ti to loša ideja. Ma šta nas košta da pokušamo? Thank you.
deca su krenula da igraju. Ma vi ne možete da verujete. Ma to su sasvim mala deca, pa velika deca, pa tinejdžeri. Svi su igrali, svi su igrali. Tu je igrala i Mini. Došao i Spider-Man da pomogne, lično. Pa vi ne možete da verujete. Oni su toliko igrali da je srce ledene kraljice odledilo se za sekund. I pokloni su bili spremni. Mislite da je to kraj? Nije. Ne. Deca su nastavila da igraju. I nastavila, i igrala su, i igrala, i nikad kraja igri. Neki su i pevali dok su igrali, što je sasvim i normalno, jel tako? A znate zašto su nastavili da igraju? Ne samo zato da se zahvale Deda Mrazu, zato što su dobili svoje poklone na vreme i zato što Deda Mraz ni jedan jedini put nije pogrešio, nego nastavila su da igraju i igraće i u novoj 2023. godini. A znate zašto? Da otope nečije hladno srce. E, zbog toga. Prema tome, dragi moji, igrajte, budite mi zdravi, budite mi veseli. Srećna vam Nova godina!
sreća Nova godina i novogodišnji praznici. Voli vas vaš TV Most.